stari sin, jel dolazi malo na nastupe? Pa još ga je sram. Jel? Nije se još opustio. Znači... Meni je trebalo 42 godine. Skoro. Gazi me život, ko stari drug. Koliko puta si gledao na YouTube-u snimak? Pa nisam, možda 2-3 puta. I? Kralj. Brige me prate, gazi me život, ko stari drug. Nikad nije kasno. Nedelja u 21. Na prvoj.